Evo nas na novom planinarskom pohodu. Trenutno se vozimo putem Kraljevo-Novi Pazar. Naše odredište je Varošica Ušće. Ovaj put inače zovu Dolina Jorgovana, jer po legendi su ovde bili nepregledni redovi Jorgovana koji su na zahtev kralja Uroša I posadili u čast njegove supruge Jelene Anžujske. Nalazimo se u Varošici Ušće na mostu preko reke Studenice. Ovde je veoma blizu i skretanje za manastir Studenicu, a reka Studenica se nedaleko odavde uliva u Ibar. Dobro, dragi planinari, pozdravljam vas. Drago mi je što smo se skupili u ovako velikom broju. Potpuno neplanirano. Naprosto dva planinarska društva su nezavisno jedno od drugih planirali da se dođe danas baš na ovu ne tako poznatu planinu u odnosu na ostale planine koje pripadaju kopaoničkom delu, ako ne grešim. Zamolit ću Radu da nam kaže neku reč o Žaračkoj planini, pošto ona nije toliko poznata. Ja neću dugo pričati, pošto svi mi više volimo da pešačimo nego da pričamo. Žaračka planina nije neka zahtevna planina. Najveći vrh je 1050 metara, zove se Bandera. Malo u početku je staza zahtevnija, a posle gore jedna lepa ravnica i sa lepim pogledima. Želim vam da se lepo osjećate i da budete zadovoljni i da ponovo dođete. Danas će staza biti negde oko 16,5 kilometara ukupne dužine, nekih 700-800 metara ukupnog uspona i silaska imat ćemo. Nadam se da će gore biti nešto snega. Lagano ćemo da idemo, nemamo potrebe da žurimo. Dan je dovoljno dug, staza nije preterano zahtevna, nije preterano dugačka, tako da možemo da idemo lagano i da uživamo pogledu sa Žaračke planine. Izaći ćemo gore na onaj plato Žaračke planine i gore će biti pravo uživanje. Ići ćemo do vrha najvišeg Bandera i natrag jednom drugom stazom ćemo se vratiti ovde. Biće, da kažemo, kružna staza, tako da vidjet ćemo lepe predele danas u toku dana. Ja sam uvek bila dobar đak i prošlog puta sam naučila lekciju, kupila sam planinarske cipele, neću više da mi budu mokre noge i da imam problem da slučajno ne uganem zglob ili nešto, ali sam prošle put saznala da treba da kupim i kamašne. E sad, ja uopšte ne znam čemu služe ove kamašne, ali tu je Boris koji će da mi to objasni. Borise, šta su kamašne? Ovako, to je još jedan bitan detalj koji će takođe sačuvati nogu od vlage, odnosno koristi se kada je dubok sneg, kada je duboka vlažna trava, kada je blato veliko da se ne ispiljaju pantalone, eto, to je u suštini. One se vrlo lako montiraju na nogu i vrlo su ovako upotrebljive. Sa zadnje strane počinjemo montažu. Ovaj metalni deo, neka ga, neka padne, nije to. Ovaj metalni deo ide za perku. I onda samo zašniramo. Šta je bitno ona? Bitno nam je da ovaj višak bude s polja, ne iznutra. Aha. I da bude naravno zategnuta ova traka. Bude zategnuta, jer ako nije zategnuta, onda to smeta i hodu. Sad samo ovo časkom, pa ćemo posle
Evo, sad ću ja drugu. E, odlično. Sad ću ja ovu s druge strane. E, to je to. E, bori se, idemo sad da stignemo u našu grupu. Odmah smo krenuli sa onako baš velikim usponom, a ja bih za početak da uključim sport tracker da to ne zaboravim. Evo, sekundu, start, activity, hiking, continue i start. To je to. No. Odmah je veliki uspon i penjemo se kroz borovu šumu. Ova borova šuma je zasađena u radnim akcijama, mislim, nekih 80-ih godina, kada je bilo pošumljavanje u ovom delu, zato što je mnogo ovde eksploatisana drvna građa i stvorila se potreba da se 80-ih godina prošlog veka uradi pošumljavanje ove oblasti. Sad imamo tako lepu borovu šumu. Zašto je važno slojevito oblačenje? Evo, na prvom usponu ja sam već u goloj vodi i vreme je da skinem jedan od dukseva koje sam obukla, računajući da će danas biti jako hladno, ali nije. S obzirom na to da je Žaračka planina istočno od Varošice Ušće, danas su sa nama i domaćini iz Ušća i to planinarka, kako je vaše ime? Evo, ja sam Bojana. Kako se zove klub? Naše udruženje se zove Radočelo, ovaj dobilo je po obližnjoj planini Radočelo. Inače, Ušće je dobra polazna tačka za sve okolne planine, okruženi smo sa 7 vrhova, tako da Žaračka planina je postala jedna atrakcija u zadnjih par godina. Mi smo eto dosta uspeli da je isprezentujemo na taj neki planinarski način i eto, nadam se da će što više planinara iz raznih udruženja na teritoriji Srbije da je posećuju. Uglavnom, u svaku doba godine je jako lepa i uvijek je drugačije posebna. Ja sam vas pitala koliko imate godina i vi ste mi jedno mnogo lepo objašnjenje dali. Pa hvala na lepom komentaru, ali to je tipično za naš jezik da se pita upravo to što vi pitate, koliko imate godina, a niko od nas ne zna koliko imamo godina. Sve te godine koje mi ubrajamo u godine koje imamo su u stvari potrošene godine, kao što znamo. Tako da se neko i naljuti kad se našalim, iako mislim da sam u pravu. Ja bih možda i sreća što ne znamo koliko imamo godina, tako da potrošene godine uglavnom znamo. Tako. Potrošene godine znamo, važno je ono koliko nam je ostalo, a to ne znamo. Sasvim tako, i dobro je što ne znamo, ko zna kako bi živjeli da znamo, bilo bi jako naporno. Ovako se nadamo da je to mnogo duže nego što
što je u stvarnosti. Ja sam već spomenuo što je tipično za mladu generaciju, da mi se unuk pohvalio da je proveo 7 sati na uz kompjuter, tako u igricama i tako dalje, tako da se vama još jednom zahvaljujem u ime svih onih koji to isto misle, što vršite promociju na ovaj način, zdravog načina života i izlaska u prirodu, planinarenje i tako dalje. Trenutno sad smo na dijelu terena koji je pokriven snegom, a i osjeća se oštrina vazduha, tako da smo već na višoj nadmorskoj visini. I bitno je da pravimo sitne korake, tako su mi rekli ovi iskusni planinari, da se ne bih mnogo umarala. A ono što je značajno i za devojke, pa gde ćete bolju vežbu protiv celulita, nego ovako uz brdo rade listovi, radi gluteus i do leta potpuno spremne. Pauzi, evo, posjedali smo na ovu poleglu travu, koja jeste malo vlažna, ali nije strašno. I naravno, pauza služi za to da se okrepimo i da povratimo energiju. Evo, ovdje je pored mene, kako se ti zoveš? Katarina. Katarina, jedeš sendvič. Kako je to sendvič? Tuna sendvič. Je li tebi to dovoljno da možeš da se popiješ? Da, i čokoladica je obavezna, kikiriki, banana, jabuka, šta ko želi. Hoćete? Može, hoću, kako da ne. Može, eto da probam ovu čokoladicu, energetsku čokoladicu, da malo vratim energiju. E, znači organska ishrana, organski paradajz i... Šta je ovo? Organski prizvod također. Ali šta je? Čvarci? Aha, organski sitni čvarci. Sve organsko. Mangulica sa jelice. Mangulica sa jelice ovdje na Žaračkoj planini uz ovaj čuveni šumadijski paradajz, mali čeri. Šumadijski, to je ovako baš... Prava šumadijska. Česta pojava kod nas. Šljivar, što bi ga nazvali. Šljivar. I uživamo, vraćamo energiju. Odlično. Bravo. Cijelar moraš da probaš. I cijelar obavezno. Aha. Kako Lego, molim. Mm-hmm. I čeri paradajz. Da, i srca Šumadije. Srca Šumadije. Mm. Zdravo, ja sam Banja. Mlađi pripravnik planiranja. Ove godine krenula sam u planine Srbije, Crne Gore, Republike Srpske i Makedonije. Krenite i vi sa Vanjom u planine. Sam se baš umorio. Ovo je već visina, sigurno negdje možda oko 800-850 metara. Valjala bi mala pauzica. Pomažu li sad? Štapovi izuzetno pomažu i odlično što sam ih ovog puta nabavila jer je nezgodno ovuda zaista ići bez štapa. Ovako
ovo je verovati sport trakeru. Idemo već 2 sata, 2 i po sata, 4,44 km. Ali imajte u vidu da je to 4,44 km. Sve je uzbrdo, ja sam se poprilično umorila i ovaj pogled odavde vredi svakog napora i svake kapi prolivenog znoja. A evo tamo iza brda je i manastir Studenica, zadužbina Stefana Nemanje. Trenutno smo na Žaračkoj planini. Do skoro uopšte nisam znala da postoji Žaračka planina, a ona je na tako lepom mestu da se bukvalno sa njenih vrhova vide okolne planine. Evo, sad smo u blizini planine, ovdje sa leve strane naše je... Prvo ispred nas je Studena planina, a iza nje, ono pod snegom, tamo su Stolovi. Stigli smo na vrh Žaračke planine koji je na 1050 metara nadmorske visine i ovaj vrh se zove Bandera. Ja nigde ne vidim Banderu, ali tako se zove. Evo tamo se vidi, znači, ispod oblaka Željin. Odmah desno, onda je ono što se vidi pod snegom, to je Kavanj, tako se zove taj vrh. I ovamo sad slede vrhovi prema Kopaoniku, ima tu jedan sedlasti vrh, zove se Vituš, on je odmah iznad Jošaničke banje, onako izdignuti vrh. I posle čitav masiv Kopaonika, vidljivo je lepo, Kukavice sa kozim stenama, Jadovnik, oni su pod snegom, onako pa se sad belasaju na ovom suncu. Vaše ime je? Milutin Vukosavljević. Poznati kao Vukas. Jeste. Član posadog vozač iz Kraljeva. Evo ovdje smo na vrhu Bandera, vrhu Žaračke planine i ovdje vidim, ja bih rekla da je ovo kleka, jesam u pravu? Da, to je crna kleka. Ne znam latinski naziv, znam naš, da je crna kleka, lekovita je to biljka. Ja je koristim u rakiji. Mm. Nekoliko ti zrna, možda jednu šaku. Malo nagnječim i stavim u rakiju, to stoji nekih 20 dana, ako dočeka toliko da ne popijem. Lekovite, to kažu veliki travari, za jače srčno mišiće i tako dalje. Kleka je odlična u rakiji, ali od ove kleke mislim da može da se pravi i etarsko ulje. Apsolutno, etarsko ulje. Lekovita je i, recimo, i ne samo plod, nego i grančica od kleke lekovite u rakiji. Ovo je crvena kleka, a postoji još jedna ima vrsta. Ima i plava kleka. Plava kleka lekovita za crevne bolesti, unutrašnje organe. Solunski borci koji su preko Albanije jeli plavu kleku nisu oboljeli od tifusa nikoli. To je iskustveno. A ova naša je dobra za srčani mišić. Srčani mišić. Ja bih rekao da i uz rakiju klekovaču i uz ovakve prijatelje čovjek doživi deo večite planinarske mladosti. Polako se vraćamo nazad, možda će biti malo lakše, neću se ovako mnogo uzdihati, ali je za mišiće i ovo naporno.
Saša Barać. Evo, ovde imamo jedno drvo koje je markirano crvena i bela boja. Da li ove boje koje vidimo na drveću imaju neko značenje? Ovako, planinarske staze i planinarski putevi su jednostavno obeleženi planinarskim markacijama. Ovo je jedna tipična planinarska markacija koja je uobičajena za prihvaćene standarde Planinarskog saveza Srbije. Imamo belu i crvenu boju. Planinarska markacija, postoji jasna pravila kako se vrši planinarsko obeležavanje, odnosno planinarska markacija. To su najčešće krugovi širine 10 cm do 12, gde je spodnji krug crvene boje, a unutrašnjost kruga je ofarbano belo, taj prsten je od 2 do 3 cm. Ova planinarska markacija je lakša za izvođenje, lakša za markiranje. Ona predstavlja kombinaciju dve boje koje jednostavno planinarima treba da pomognu da prate pravac kretanja. Najčešće se koriste upadljiva mesta na rastinju, ali i upadljiva mesta na kamenu, objektima, betonskim stubovima, vanderama i nečemu što ima trajni karakter. Videla sam da ima i dok smo išli na određenom drveću je bila i žuta boja. Pa ovako, želići da uvedemo i evropske standarde u planinarskim markacijama, a pošto Evropska planinarska unija ima jednostavno ideju da se napravi evropski planinarski put, te markacije predstavljaju deo nekog evropskog planinskog puta. Ove koje vidite su običajne za naše planinarske staze, a one markacije koje ste vidjeli, plavo, žuto, bele boje, su nešto što je trend koji se javlja u posljednje vreme i koji će biti sve prisutniji, zato što mi planinarske staze koje mi obeležavamo pokušavamo da jednostavno uvedemo u tu mapu planinarskih puteva Evrope. To je razlika koja postoji. Uspon na Žaračku planinu je, iako oni kažu blag uspon, za mene ipak ozbiljniji od onoga što sam do sada planinarila. Ja sam se ja i ozbiljnije pripremila, tu su i nove cipele za planinarenje, i kamašne, i štapovi, i sve je to itekako poslužilo svrsi. Ali moram da kažem da je svaki trenutak koji smo proveli u ovom pešačenju, na ovoj prelepoj planini, bio čaroban. Iskreno vas pozivam da nam se pridružite i da uživamo zajedno u prirodi i lepim planinama Srbije. Gledajte nas i naredne nedelje.